Da bi ova čanka da dođe pre godine. Pogrešio sam, priznajem, ne nosim torbu. Baći će mi u džubre, ne. Pa da mi pare košta, da ću hladit se 500 dinara. Nemo mi bre, ja. Znači, ja sam ovo to poznajem, brak. Da je to, da vam? Namire? Drži mi ciklo, ciklo. Ja si ima torbi, ti si vidio ovo? Ja si vidio mu gepe, gleda gepe. Ja si ima haubu. Ja mogu da rađe rana spokojno, si samo ono prstu kamisli. A da nije. Ranas holder je tu, baš. Ranac holder, kamera holder, sve. Kamera roll. Ranac on the back. Let's go, let's go, let's go. Muči nas čiku sa nekim eraturom. Da, lepše je pogled, ono onda onaj. Jes, jes. Da, je lepše. Ga oropili. Kako je bolje desno, Damire? A da duboko je tamo posle. Sve idemo tako u šumu, onda vozim. A da idemo u šumu bre, ulazi unutra, će ti biti. Ali ima put, neće da će da ti izađe. A da ima dole bre put. Hajde bre. Čekam da stani, ovaj, stanite ljudi da polako, polako, snimamo nešto. Snima se, ja mislim, stani da snima. Tera, snimam, kamera roll. Kamera rolling i live rolling. We rolling, we rolling, da-na-na-na-na-na-na. We keep on rolling, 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 rolling. Vum, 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 vum. Joj, koliko drva. A da samo pratim ovaj put, bre. A da evo ti ga desno put. Nemo na levo, da ideš nego na desno. Evo ti ovako uda, desno, lepo. Lepo, lepo. Lepo, sve je lepo. Sve je lepo. Ali njega voće biti pravo nekako. A da djeca mi u liniju, bro. Pa, sve ti pečurka. Ne pečurka, neka crvena. Up. Idemo se za dane prvi put da vozim. Pa do, ja ova pata ću da me slikaš, ipak za kasno. Nego čekam vas, nigdje nikog. O, o, ja gledite, o, o, hajde vam. Ja ne znam gdje mi bicikla je. Evo ti, uda sve. Kako se zadiše, mako. Nekak budi izaći će da nema kud. Bog zagi. Šta je? Jes, jes. I Bogu mi kada znamo gdje ćemo. A da samo prati put. Pa prati. Samo pratiš put ovaj desno, vidiš. Put, put. A deno ti ga put. A,
boldly go to where no man has gone before. Up, pazi kamen. Pazi tu. Pazi kamenje. Zaobiđi nekim drugim putićem. Dobre, ugasi tu muziku. Nemaš autorska prava, znaš, idemo li? Stavi posle na YouTube, da? Super za... Ujebote, gano. Ne psuj, brate, sta počem da snimam, psuje neko. Mora pibu baci. Puni, bogot, jako. Puni, puni. On se drži. Presi ruk. Ja, on se uguši, bro. Kopeca. Šta ti bre? Šta ti udah mi jako? Da, mi nisam jače, nikad nisam pravo jače. Ja nisam to nikad vidio. Ovo smo na pripreme radili stavno. Da, da, znači da nije nek proba. Upropasti šumu, čovjek. Upropasti šumu. Stani da probam to. Da. Ništa ne... Moraš da ih istreseš, istreseš. Istresi prvo da vidim, daj vam. Oni pobi sve. Još to peti. Emire, jep. Pa nemoj ni bit, brate. Daj, koca. Usmrči, usmrči šta. Udah jako, jako da. Šmrčemo mrave. Šta radite, šmrčemo mrave. Neka, pa. Emire, daj mi da probam. Stani, pado, brate. Udah ni, pa udah ni. Jako. Da naš ja pobijem. Pobijem po nosu. Brate. Mnogo si jak. Kako je ovo jak? Mnogo si jak. Da si naočao, možda malo. Lijepo vaš. Računa se ovo kod droga. Ovo je prirodno. Stani, gdje mi je druga čarapa ova? Čarapa. Dobro, za bronzi. Gdje mu je druga čarapa? Gdje mi je ova druga bre rukavica? A, znači, dano nisam... Nisam probao jače, nisam... Uff. Evo je. No, kako su jaki voli na. Da što ne os. Au, brate. Oseti ono nego me peče u brate, ne znam da peče veliko. A da kako ne? Pa staj ovako tu vati za pacu. Što ti ne bi stavio glavu tu da pomiriš, može? Jak da diraš nego da pomiriš, može? Sad i prednji točak. Zbog težine. Za malo ti šesi se ne pao. Za malo si u pol rijeku sad. Ovako od. Evo ga Damir. Damire, Damire. Kozlić, Kozlić. E tu možda se toči, e. E to je dobro. Mora da se podigne. Bravo je. Mora da se podigne. Pa mora, brat. Ali ja sam mislio da pa. Pa, ti se sviđa, brate, ali iz kući. Pa ti brčkaš se. Šta ovo je bolje? Evo za kupanje, bit. A desno imaš isto, pored onije šume se vozi skroz.
Možda bolje ovo zelenom travom, pa ispred ove brane male ovo. Ja znam tu kako, baga jako i to ovo. Može bre, može. A tu će dublje, tu će dublje, tu će dublje. Ti... Nema veze, na gari bre. Ja se li ovdje brdo? U, brat, stvarno zajebani šum. Ja mislim da kraja nema tamo. Silazi bicikla. Mani? Ja strašnije, no, realnije. Zato bi nam dobro snimat, da sednemo svi na biciklo. Imamo malo brže da... Da vozimo. Ti bi čakao jači ih. Da sedne on na biciklo. Ja ovdje. Au, kako je. Au. Ovo nisam bio ja! Desno, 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 desno. Ubi upre. Stazica, kada je za krave, je stazica na gore. Vidjel stazicu na gore ide? Samo gore bavimo. Še daleka reci idemo? Pa idemo ovo ka reci, ja ćemo vam. Sajem da vidimo gdje. Pa da nisu, idemo gore. Idemo gdje, par. Ajde! Izašli smo na ono brdo! Valjda! Gdje putić gore za šumu? Gdje li mi izađa smo? Ja mislim da mi ne malim prvijeći dan, baš. Nema puta tamo. A pored rijeke malo dalje dolim, ali put da pored rijeke neki uski ne bi to skruo nešto malo. Ne verujem, nema, samo ti je lahani, nema puteva. Aha. Samo ti je samo šum. Nema, pa to nije kjej po. Kako mu se poleti žit. Joj, brate, ima djeto. Laže i kurva. Куда? Давай, вон. Я еще вот сюда, брат, сюда. Давай, секрезы, вещи шарки. Вот. Ma bre, a dođe što brže, ide što bolje. A, jes. Kad te neko pati za zadnji kočić, ti vodim se. Ne vidiš ko je. Joj, što baca. Što bi? Da, čur. Gdje? Ne. Ije. Ono kurac. Sjebro. Čurkica.
Aj, čeku, što izvozi dan? Što iše to danas? Pa, brže mi lahani. Da, sve, gori delikar. Mi iz brdu šetaš, uz brdu šetaš, ravno šetaš. Au, spusta, ljutog. Idi levo. Eto ga. Pazi. Da vidite ta kamen. Brat, boj ti zbog stoki. Teda, ja sad idemo levo na milion kuća. A ja svoju dobru komadu. Hoćemo dalje, mi reka rijest, jel? Javu, je. Rijest, pa ćemo ići se lijevo. Mi si u glavu, a mi gađa, ja sam ih snima. E stanite tu se poređate, čiko stani tu do Emira. Stani moram da snimim. Au bro. Čanka ide malo pozadi. Stop tu. Stop. Ja ne znam nikuda imam bio. Ja ina mi gnu. Ma se pravo pa. Ma se pravo.
se bavili pravi. Idemo dak. Tu se mora superiti. Mora. Baš ovo kuda nam je ide. Questi conce. Не, вельки камені. Вельки камера ок. Ага. Тиха, гал. Camera roll. Whoop, whoop, whoop. Oh, guarda le cacca, Jack. Ai, mo mi rivoie. Kako ste, što radite? Dobro ste. Evo, vazimo se. Uvijete mi ovdje nije. Idi, idi. Roll in or roll out. Papa gulim star. Uip, uputi, joj što me uplaši, joj dođi, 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 dođi. To je ovčar, bat. Nije prot, ovdje, bavaš, ali jes, pored vratnice, ha?
Kosni. Odi za brdo sve. Za brdo, znaš kako smo išli kovo. Nije, nije, nije. Vrati dođe osmo ono... Kod onoga čoveku ima. Nije, nije, nije ovo ono. Nije, nije. A da nije bre bilo strmije. A da nije. Nije 100%. A jez isto. Aj! Ufa!